Miloše, sjajna partija, velika pobjeda, kako će to i prvi utjec? Bitna pobjeda, odlična utakmica generalno. Vidimo se. Odlična utakmica, mislim da smo pre svega u odbrani odigrali sjajnu i to je neki način i odbrana kako treba da igramo u nastavku sezone. I na to sam iskreno najponosniji. Ne samo večeras, mislim generalno od početka sezone. Igramo dobro, nismo imali možda malo sreće, malo iskustva, malo znanja u nekim utakmicama, pre svega mislim na Partizan, Žalgiris, gde smo gubili bez veze. Tako da treba da ostanemo pozitivni i da gledamo napred i mislim da je to pravi put. Je li ovo možda timski najbolja utakmica Zvezde ove sezone? Pa može se reći. Mislim da je Fener nije odigrao na način na koji igraju generalno. Sigurno da im i mi nismo dozvolili, ali mislim da su oni imali možda malo lošiji dan, da budem iskreni. Ali sigurno jedna od možda najboljih utakmica od kojeg sam ja u Zvezdi. Pakleni ritam, ovih dana, već za dva dana igraju novu utakmicu, kako se odmoriti? Pa znaš kako, mi u svakom slučaju moramo treniramo, a mislim da većina igrača voli više da igra utakmice nego trenira, tako da... I jeste da je teško, kako i nama, tako i drugima i mislim treba se privikamo, profesionalci smo, tako da... Arena je bila puna, atmosfera je bila onako možda i najbolja ove sezone. Vidi se i da vama na poseban neki način to znači po nekim reakcijama. Pa znaš kako, mogu govoriti iz mog ugla, ali verujem da je to stav većine. Nekako lepo kad vidiš da neko ceni to tvoje zalaganje, to tvoje zbacanje za loptu, neku emociju koju pokažeš u toku igre i da je to, da ti to ovako daje još neku veću energiju, veću motivaciju da pred svojim navijačima igraš što bolje, tako da otprilike to ti je to. Jedino što je bilo loše po vas večeras su dve povrede. Šabazova kažu da je bio iz bolnice zbog preloma nosa i druga Jagova. To je peta, znači to su već pet igrača koji su povređeni, što nije mala stvar i to je nešto što mene iskreno brine, upravo zbog ovoga što si ti pitao, dosta je utakmica, dosta rotacija. Nadam se će Šabas moći da igra one tamo nedelje, ne znam, ajde, to je pitanje za doktora. Ne znam za Jaga, ne znam kako je situacija, ali to je sigurno nešto što treba nas brine. Kratimo rotaciju sada, onda ostajemo na 10 igrača. Olimpijakos se večeras igra u Beogradu, danas sutra zajedno putujete za Atinu i kakve su ta svoje osjećanja pomešana dolaskom u Pire i s obzirom da spoznajemo atmosferu, da su bratski navijači, da li ćete imati manji pritiska nego na ostalim gostujućim terenima kad igrate u Atini? Znaš kako, meni lično ne stvaraju protivnički navijači pritisak, ja stvaram prvo sam sebi pritisak da igram i dam svoj maksimum da budem što bolji. Ja sam onako nekako emotivno vezan za Olimpijakos i Atinu i uvek sam voleo da idem dole i da igram dole i nadam se da ćemo uživati u utakmici i da ćemo igrati na čempionskoj večeras. Hvala, prijatno. Hvala puno.